Vojska Srbije se vraća tamo gde je mesto, u svakodnevni život svakog od nas. I konjički sport je nekada bio deo Vojske Srbije, bio je izbrisan, kao i većina stvari koje su Vojsku Srbije činile vrednom ponavljanja. I evo, kao što vidite, mi ga vraćamo. Ovo je drugi put da se nalazimo u Ergeli Karađorđe, ovo je drugi put da smo u Bačkoj Palanci, ovo je drugi put da se hiljade ljubitelja konjičkog sporta ovde okupljaju, ali ovde se okupljaju svi oni koji vole svoju vojsku i koji vole svoju državu. Vojska Srbije je posle decenija planskog zanemarivanja i planskog uništavanja se vraća tamo gde je mesto, u svakodnevni život svakog od nas. Ona je opremljenija, ona je naoružanija, ona je snažnija, njeni pripadnici su obučeniji. Vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić posebno insistira da svi pripadnici Vojske Srbije budu i materijalno obezbeđeniji, da bolje i sigurnije žive, a oni to na najbolji mogući način vraćaju svoje zemlje. Onoliko koliko je jaka Vojska Srbije, toliko je jaka i Srbija. Vojska Srbije je spremna da odgovori na svaki izazov, na svaki zahtev. Vojska Srbije je spremna da zaštiti Srbe gde god oni da žive. Vojska Srbije garanta da ćemo nastaviti da odlučujemo sami o sebi i da ćemo čuvati vojnu neutralnost.